A kakvo je stanje na tržištu žitarica i uljarica sa cenovnog aspekta? Ima li trgovanja za novi rod poljoprivrednih kultura? Koje su projektovane cene i kakav je obim potražnje od strane kupaca? Reći će nam gošća Agrodnevnika Araksije Mijakelijan, poznavalac tržišnih kretanja agrarnih roba. Dobar dan i dobro nam došli u Agrodnevnik. Dobar dan, bolje vas našli. Evo za početak da informišete sve naše gledaoce o tržišnim kretanjima žitarica. Pa ja bih krenula evo sa, recimo, sa pšenicom. Na domaćem tržištu zaista cena pšenice varira i od kvaliteta i od količine i od mesta utovara, tako da je stočna pšenica bila prometovana po ceni 18 do 18,5 dinara bez PDV-a. Pšenica u srpsu nekih 19 dinara, pšenica sa proteinom 12 plus 20 dinara plus PDV, a suštinski se traži i pšenica koja je na neki način poboljšivač, to je protein 13 plus. Što se tiče terminskih ugovora, zaista je slabo, da kažem, prijavljivanje nekih terminskih ugovora, ali onoliko koliko sam dobila informaciju, to je otprilike 19 dinara plus PDV, dok je svetsko tržište dosta turbulentno. Naime, u martu i aprilu je došlo do otkazivanja ugovora od strane Kine, kupovine pšenice od Amerike, Kanade i Australije, što je dovelo do pada cena na tom tržištu. S druge strane, povećana ponuda u crnomorskom regionu. Ja bih pomenula neke cene koje su trenutno, što se tiče crnomorskog regiona. Znači, ruske luke su 194 dolara po toni, što je otprilike povećanje nekih 5 dolara za nedelju dana. Ukrajinske luke 198 dolara, Konstanca 201 dolar. I procenjuje se da će Rusija imati rekordan izvoz pšenice nekih 52 miliona tona, što je, da kažem, što čini otprilike nekih 25% trgovine u svetu pšenicom. Kad je kukuruz u pitanju, kod nas je otišla cena, da kažemo, u poslednjih par dana. Prethodne nedelje smo imali trgovanje 17,5, 17,6 plus PDV. Sada je to već na 18 do 18,30 plus PDV. I za razliku od perioda u martu kad je bio pad cene, sada je, da kažem, svuda otišla cena gore. Pa, evo, razlog tome, recimo, mislim, i to što je cena u Konstanci, recimo, trenutno 193 dolara po toni i što je sama cena transporta, koja je nekada bila 40 evra po toni, sad otprilike pala na 11 do 15 evra, što je automatski otvorilo prostor za trgovanje. Kad je u pitanju suncokret, terminski ugovor, koliko ja imam informaciju, je na 41 dinar plus PDV, a cene na FOB-u su, što se tiče Konstance, 472 dolara, Bugarska 455 dolara. Kada govorimo o setvi jarih kultura, izuzetno su čudne, da kažem, vremenske prilike za ovo doba godine. Kako će stanje useva u poljima se odraziti na cene budućeg roda? Šta vi kažete? Pa pazite, mislim da svuda u svetu, kad je ovako, da kažem, zaista stresna vremenska prilika, svaki taj poremećaj vremenskih uslova direktno utiče kod najvećih svetskih proizvođača, direktno utiče na promenu cene, znači sa svakom procenom. Mislim da kod nas to ide malo sporije. Ako pričamo o pšenici, prvo zato što imamo, po meni, dosta velike prelazne zalihe i drugo što smo mi kao izvoznici uslovljeni na cene koje su u Konstanci i pratimo. Mislim, Italija i Konstanci su naši najveći kupci, tako da u suštini opet moramo biti oslovljeni na cene koje su tamo. E sad, da, mi imamo malte neki 23% manje posejane pšenice, to je neki 530.000 hektara. Očekuje se naravno i manji slabi rod, prosječan ili slabi, ali zaista je nezahvalno pričati sad uopšte. Kažem, kao izvoznici u Konstancu dosta zavisimo od tog tržišta. Kako bude tamo, tako ćemo i mi. Da, a šta kažete, da li je bilo trgovanja poljoprivrednim kulturama novog roda i po kojim cenama? Za pšenicu je otprilike 19 dinara. Kažem, kukuruz, koliko imam informaciju, ali to je zaista jako malo firmi sad da prijavljuje terminske ugovore. Prvo zato što se više niko ne zaleće. Jednostavno su dosta obazrivi. Kukuruz je na 141 evro. Što se tiče suncokreta, to smo pomenuli. Uljana repica je nekih 45,5 do 46,5 dinara plus PDV. Mi se u suštini, kad je uljana repica u pitanju, najviše oslanjamo na Euronext, u stvari na francusku berzu, gde u odnosu na te ugovore mi osciliramo sa nekih 70 do 75 evra manje na našem tržištu. Koliko na uopšte tržište utiče i geopolitičke situacije koje se dešavaju u Ukrajini? Pa, Ukrajina je jedan od pet najvećih izvoznika u svetu žitarica i naravno da svaki poremećaj tamo direktno utiče na cenu uopšte žitarica. Međutim, mislim da je sada malo stabilno, da kažem, stabilno tržište. S druge strane, pšenica beleži neki desetogodišnji minimum što se tiče zaliha, kukuruz neki
petogodišnji isto maksimum, dok je recimo soja po pitanju zaliha na nekom istorijskom maksimumu. Soja beleži pad cene. Vi ste neko, kao prosto poznavalac tržišnih prilika, zagovarali ste ideju da se zalihe domaće robe primarnih poljoprivrednih kultura više iskoriste kroz stočarsku proizvodnju, da se ide prvenstveno u proces prerade i negde da je odličan model Zlatiborski ekoagrar. Uskoro ćemo i u Čurugu imati po tom modelu jedan ekoagrar. Šta kažete, koliko je to značajno za naše poljoprivrednike? Pa ajde prvo ovaj prvi deo pitanja, da kažem, jeste. Suštinski smo svi postali svesni koliko je, recimo, tržište dinamično i koliko smo prošle godine, kada je bio, da kažem, prepolovljen rod kukuruza i soje, to osetili kroz domaću potrošnju, domaću preradu. Mislim, imali smo dovoljno za domaće tržište, ali nismo imali za izvoz. E tog momenta smo imali jače cene, da kažem, tih žitarica, što je naravno odgovaralo, jel tako, našim proizvođačima. Kad god imamo viškove za izvoz, mi onda više ne možemo da formiramo te cene jer smo uslovljeni da pratimo cene koje su našim, da kažem, gde su naši najveći kupci, a to su Konstanca i Italija. Tako da onda naše cene variraju od toga. Suštinski smo tada u januaru napravili taj skup povećanje po hektaru kroz preradu, gde vidimo da je neko rešenje ili kroz preradu u etanol, ili kroz biogorivo, ili kroz stočarsku proizvodnju, to je kroz preradu mesa, gde jednostavno mora da se podigne stočni fond i gde je zarada kroz taj neki krajnji proizvod. E sad, kad je u pitanju, da kažem, Zlatiborski ekoagrar, oni su zaista naši dugogodišnji članovi i prosto oni mislim da su jedan jako, jako dobar primer kako lokalna samouprava može bitno da utiče u suštini i na razvoj poljoprivrede i uopšte na ruralni razvoj. I mislim da uz jednu dobru procenu stanja, potreba, uz jedan dobru organizaciju, jedan dobar tim, svaka lokalna samouprava može da koristi taj primer. Čuruški ekoagrar je, da kažem, jedan nastavak Zlatiborskog ekoagrara i ja im stvarno zaista želim da kažem, napredak i da uspeju u toj svojoj viziji. Vama hvala lepo što ste bili gošći Agrodnevnika. Hvala na pozivu.